Pozdrav svima, sada nastavljamo sa zadacima, rešavamo zadatak kako je f od x jednako 3a puta 2 na x plus 2b puta 3 na x minus 1, gde su a i b realni parametri. Potrebno je da nađemo koliko je onda f od minus x plus 2 minus 5 puta f od minus x plus 1 plus 6 f od minus x. Dakle, za početak da uzmemo da vidimo čemu je jednako ovo ovde. Možemo i da prepišemo ovde čemu je jednako f od x, dakle f od x je jednako 3a puta 2 na x plus 2b puta 3 na x minus 1. Čemu će biti jednako f od minus x plus 2? Pa mi gledamo ovo ovde i svuda gde vidite da nam se pojavljuje x, umesto tog x ćemo pisati ovo minus x plus 2. Znači to će dalje biti jednako 3a puta 2 na, umesto x pišemo minus x plus 2, plus 2b puta 3 na, opet umesto x imamo minus x plus 2 i minus 1. To je sada dalje jednako 3a puta, ovo možemo napišemo kao 2 na minus x puta 2 na 2, plus 2b puta, isto ovo pišemo kao 3 na minus x puta 3 na 2 i minus 1, odnosno to će dalje biti jednako. Ovo 2 na kvadrat je 4, i to 4 množimo s ovim 3, to postaje 12. Znači imat ćemo da je to 12a puta 2 na minus x plus ovo 3 na kvadrat nam je 9. To 9 množimo s ovim 2, postaje 18. Znači bit će 18b puta 3 na minus x i minus 1. I dobili smo ovu prvu vrednost funkcije. Sad je potrebno da dobijemo ovu drugu, dakle čemu bi bilo jednako f od minus x plus 1. Opet ovde, svuda gde vidimo x, pisat ćemo minus x plus 1, znači to će biti 3a puta 2 na, umjesto pišemo x, pisat ćemo ovo minus x plus 1, plus 2b puta 3, umjesto pišemo ovdje x, pisat ćemo minus x plus 1 i minus 1. To je dalje jednako 3a puta 2, ovo sad množimo, bit će 2 na minus x puta 2 na 1 plus 2b puta 3 na minus x puta 3 na 1 i minus 1, to je dalje jednako, ovdje imamo 3 puta 2, to je 6, puta a puta 2 na minus x plus ovdje ovo 3 na 1, to je 3, množimo s ovim 2, to je 6, znači bit će plus 6b puta 3 na minus x minus 1. I na kraju nam je ostalo da nađemo čemu je jednako ovo f od minus x, što je veoma lako, dakle u našoj originalnoj funkciji svuda gde vidimo x, umjesto njega pišemo minus x, znači to će biti 3a, 2 na minus x plus 2b puta 3 na minus x i minus 1. Nama je potrebno da nađemo koliko je, ne znam da li ću ovde sa desne strane imati mesta ili da ga radim ispod, ajde radit ćemo ga ispod, dakle imat ćemo da nađemo f od minus x plus 2 minus 5 na f, 5 puta f od minus x plus 1 plus 6 puta f od minus x. To je dalje jednako, sad ovo ovde što imamo, prepisujemo ovo ovde što smo dobili, znači to će biti 12a puta 2 na minus x plus 18b puta 3 na minus x minus 1 minus 5 puta, pa sad prepisujemo ovo što smo dobili, dakle to će biti 6a 2 na minus x plus 6b 3 na minus x i minus 1 i na kraju imamo 6f na minus x, dakle pišemo 6 puta i prepisujemo ovo f na minus x, to je 3a puta 2 na minus x plus 2b puta 3 na minus x i minus 1. To je sada dalje jednako, dakle ovo prepišemo, a ove ostale ćemo da množimo, dakle sa ovim minus 5 množimo ovo 6, to će biti minus 30a puta 2 na minus x, pa ćemo množiti to minus 5 sa ovim 6, to je minus 30b puta 3 na minus x, i minus 5 množimo sa ovim minus 1, to je plus 5, onda sada imamo sa šesticom da množimo sve ovo, 3 puta 6 to je 18, znači bit će 18a puta 2 na minus x, pa sa šesticom množimo ovo, to će biti plus 12b
puta 3 na minus x i sa šesticom množimo minus 1, to će biti minus 6. I onda je potrebno sada to sve lepo da sredimo. Ovdje imamo 12a puta 2 na minus x, imamo 18a puta 2 na minus x, to je ukupno, kad se sabere to 12a i 18a, ispada 30a, znači to je 30a puta, ne znam da li da pišemo to postupno ili odmah da je rešo, aj pišemo postupno, znači 12a puta 2 na minus x, pa imamo 18a puta 2 na minus x i ovdje imamo minus 30a puta 2 na minus x. To je prvo, pa onda imamo drugo, sabiramo ovo sa b i sa 3x, znači imat ćemo 18b puta 3 na minus x, ja sam zaboravio minus da napišem, pa ćemo imati minus 30 puta b na puta 3 na minus x, to je ovo ovdje, i imamo plus 12b puta 3 na minus x, a od brojeva nam ostaje minus 1, pa ostaje plus 5 i minus 6. To je sada dalje jednako. Ovdje imamo 12a plus 18a, to je 30a i minus ovih 30a, znači to se sve poništi, ne ostaje ništa. Onda ovdje imamo 18b i 12b, to je 30b i opet minus 30b, to se sve poništi, znači 30b minus 30b, to je 0 i praktično nam ostane da je rešenje našeg zadatka ovo minus 1 plus 5, to je 4, i minus 6, to je minus 2. Dakle, dobijemo da je ovo minus 2, zaokružujemo kao tačan odgovor, odgovor pod C. To je to što se tiče ovog zadatka. Pozdrav!